Gospodine Cvetkoviću, počela je žetva u našem kraju, sporadično do duše, malo su vremenske prilike negativno uticale, pala je kiša, ali evo u Izvorskom ataru se radi. Da li je pšenica spremna za žetvu i kako vi ocenjujete kvalitet? Pšenica sve zavisi, jeste ona koja je ranije malo nasađena, jeste spremna i zavisi sve od vrste pšenice. A koja je ranije rod, sigurno je spremna. Tvrdo žito, suština, mislim, suština. Idealno je, idealno je. Ja sam, na primjer, sadim pšenicu koja je malo ranije u odnosu na neke ostale. Bili su nepovoljni vremenski uslovi kada je setva počela. Nije moglo da se pripremi zemljište, ali ipak, da li je usled agrotehnike sve to moglo da se nadomesti? U datom trenutku s jeseni bile sušan period. Posle toga jedno izvesno vreme, dan, dva, padala je kiša. Ko je iskoristio odmah posle te kiše da odradi se ovaj oranje pripremu zemljišta za setvu, pšenica je drugačija. Šta vi očekujete? Koliki prinos očekujete? Pa ja sam odradio oko 50 ari tamo, imam 7,5 tona po hektaru. Za mene to je ipak minimalno, ja svake godine ne imam od 8,5 do 10 tona. A recite nam, kako je stanje kukuruza, s obzirom da, eto, imali smo jedan povoljan vremenski period, dovoljno je padavina bilo, u kakvom je ovom stanju, kako je vi ocenjujete? Trenutno je dobro. Trenutno je dobro. Kukuruz je sad dobro. Njemu samo treba sad umetličenje, na primjer još jedna kiša, to je zajedno za jedno 10-15 dana i on će da se izvuče. Za kukuruz je dobro.